Sača, čestitam. Hvala, hvala puno. Prva pobjeda, prvo polovreme, ubedljivo, sigurno, ja ne znam šta se desilo u drugom, ali ono što je važno to je da se otvorili sezonu od drugi deo pobjedom i nekako delujete sigurnije, svežije, jače u odnosu na ranije. Nekako mi je ekipa i mlađa, borbenija. Pa dobro, prve utakmice su uvek teške. Uvek treba da se probije ta barijera. Uvek, ja sam i momcima rekao, to je u pripremnom periodu kad smo gubili, to je lažna slika. Da. Znači, najbitnije je ovo prvo kolo, najbitnije su ova tri boda. Sve pohvale za moje igrače, ovo je njihova pobjeda. U prvom poluvremenu, kao i što ste sami rekli, bilo je ubedljivo. Malo smo pali, ali za dva kola vraćaju nam se igrači. Tu vraća se Benđa, tu posle toga Beloni, Joksa i bit ćemo kompletni i sveži. Tako za već od treće kola bit ćemo kompletni. Dobro, vidim imaš i neka nova imena. Ovaj Dešin sin, interesantan dečko, vidim ovaj broj 10. Interesantan dečko, jeste dobar momak, on je sad došao, igrao je u Ćupri. Polako već navikava se na ovaj način rada. Ja sam zadovoljan kako on odigrao. Tu je i da ne zaboravimo Milojka, koji je imao malo problema sa povredom, ali broj 10 Vaček, on je bio u Tanaskovom, da. U Tanaskovom Rajić, došao je, za sada mogu da kažem da sam zadovoljan. Ono što mi se dopalo, video sam juče Senjak, morat će i oni da se podmlade. Što više mladih igrača, to će biti bolje i za tebe, ali i za tim. Pa znate šta, ja sam došao pre par meseci. Ja gledam da selektiram ekipu momci koji mogu barem malo da treniraju, dva, tako. Tri puta. Jel, ko to ne je ta može, vaša muka, jes? Ko ne može, ko može od subote do subote, taj bolje uopšte da se ne bavi futbolom. Da. Tako, ja, jeste ovo rekreativno, jeste sve, ali dva puta nedeljno mora da se izađe, da se istrenira, da bi očekivali neki rezultat. Opet, mi imamo 20 igrača, mislim, to je solidan fond igrača, za sad momci treniraju, pripreme su protekle dobro, nemamo povredjenih igrača i mogu da kažem da sam zadovoljan. Najbitnija su tri boda i u suštini kažem sve pohvale za moje igrače. Saša, pohvale tebi. Ti si bio profesionalac, odličan futbaler, internacionalac. Evo sad si počeo da radiš kao trener i mogu da ti kažem da mi se dopadaju i tvoja razmišljanja i tvoj pristup. Tako da Pirot je dobio još jednog dobrog trenera. Pa šta, hvala puno, šta mogu da kažem, pa gledam više da se fokusiram da igru, da deca igraju futbol, da te neke van futbalske stvari bacimo, videli ste i sada jedno dobro suđenje, ovo je baš bilo dobro suđenje. Dobro, za onaj penal nisam bio sigurno. Pa nije bitno, ali ja sam zadovoljan, gledam da se fokusiramo samo na igru, jer futbol je lepa igra, jer futbolu koliko daješ, futbol ti toliko vrati. Bravo. Znači to sami. Saša, čestitam. Ništa, hvala. Samo napred. Hvala puno.